Dobro veče, dragi moji, kao što i očekujete, već je počeo drugi deo Valjevskog festivala, dakle Tešanskih večeri. Meni će možda malo biti teže da govorim, jer trenutno se iza mene na letnjoj sceni zapravo je tonska proba, pa ćemo se nekako snaći. U svakom slučaju, od večeras pa do kraja festivala mi ćemo biti u restoranu Jefimija, otvoren studio ovog puta Tešnjarca, i ovdje ćemo zapravo dovoditi naše goste i sa njima pričati o tome šta im se dopada na Tešanskim večerima, koja je njihova uloga ako je imaju, i naravno pričat ćemo tome koliko je zapravo ova manifestacija značajna za naš grad, kako u ekonomskom, turističkom i svakom drugom smislu. U svakom slučaju, imali ste prilike da uživate u sinoćnom koncertu Adila, koji je pokazao zbog čega je toliko voljen i zbog čega se vino u zvezde. U svakom slučaju, imali ste priliku, oni koji su propustili, da to isprate na našoj televiziji. Napravit ćemo kratku pauzu, a nakon toga vidimo se ponovo. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Vi vrlo dobro znate da je negde koncept naše emisije Promenada i ono što smo do sada radili u prethodne sezone taj da zapravo promovišemo mlade ljude i da negde njima damo vetar u leđa da se bave ovim poslom. Na moje veliko zadovoljstvo, verovatno i na svih vas, večeras imam jednu divnu, lepu, mladu gošću. U pitanju je Tara Božić. Ona se bavi istim poslom kao i ja. Pored ekipe VTV-a koju mi širimo po čitavom gradu, takođe jedna vrednost Prednica je pratila sve ove događaje koji se tiču Tešanskih večeri, večeras je sa nama da to podeli. Tara, dobro večer, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. E sada, kada mene mladi ljudi pitaju da li da se bavim novinarstvom ili ne, ja ne znam što da im kažem. U nekom trenutku to bude da, uđe ti u krv, a već u drugom, joj nemoj, glava će te boli. Kakav je tvoj stav i zbog čega si odlučila ovim da se baviš? Pa ja sam počela novinarstvom se bavim negde oko 10. 11. godine i to sasvim slučajno, pošto sam išla na balet u studijem i tako je počela ta školica novinarstva. Jer je mene to jednostavno zanimalo i kako to izgleda iza kamera, sa raznim poznatim ličnostima i tako. I meni se to baš dopalo, tako da mislim da svako kome se dopada ili ko želi da se bavi ovakvim poslom, treba da proba, ako ne, onda da odostane. Tara, ono što je svakako dobro kod ovog posla, osim tog upoznavanja i poznatih ličnosti i negde razvijanja te opšte kulture, mogu slobodno reći, jer smo mi negde moramo da budemo, ako nećemo, moramo da budemo informisani. Koliko ti to pomoglo, recimo, za srpski jezik i književnost, za pisanje sastava, generalno komunikacija sa ljudima? Pa dosta mi je pomoglo. Prvo, ovim poslom vi razvijate svoj takođe vokabular riječi. Pored svega toga, jako je dobro što mlade devojke, a svi kritiku kako mladi ljudi više ne znaju da pišu, skraćenice, sve se svodi na sleng, negde zaista moramo da imamo punu dobru rečenicu. Tako je, da, dosta i mladih sada, ni tačke, ni zareza, ničega, mislim da je zato i ovaj posao dobar, da kažem, razvijemo srpski jezik ili negujemo ga. E sad, Tara, šta ti se posebno dopada kod ovog posla, a šta ti je onako malo i napad? Pa, dosta mi se dopada to što je jako sve uzbudljivo, upoznajem dosta ljudi, poznatih ličnosti, pevača, glumaca, sportista, a možda manje što mi se dopada jeste što ponekad imam jako veliku tremu, međutim kada počnem da razgovaram sa tim ljudima, meni jednostavno te treme nestane i... Večeras nemaš tremu, mi smo svoji na svome, mi sad pričamo kao i na kafi što bi pričale. E sad, šta ti se dopada kod Tešanskih večeri, koliko je teško ispratiti sve događaje, jer mi znamo da ima oko 80, čini mi se, programa konkretno ove godine? Pa ja mislim da su Tešnjarske večeri ove godine jedna od najboljih dosadašnjih Tešnjarskih večeri. Mislim da je pun pogodak bila također Maja Berović i Adil i svi pevači koji su dolazili i za mlađe i za starije populacije. Pa koga zanima, i realno i nije teško, treba ići na sve do duše da se proprati. Tako da, čitav događaj. Tako je. Naš posao je samim tim i težak iz prostog razloga, jer negde moramo da budemo na svakom mestu, moramo da ispratimo sve, moramo da ispoštujemo sve, a negde ovaj novinarski posao, kada je mali grad u pitanju, vuče i mnogi druge stvari. Tako je, da. Jel te maltretiraju drugari, jao, ajde Tara, vodi me da me slikaš, hoću da se slikam, mogu li da prođe? Pa ne, uglavnom ih ja vodim, jer mislim da je koliko i meni zanimljivo, da će toliko i njima biti zanimljivo, uglavnom. Mislim da je lepo i treba imati onako, ostaju lepe uspomene i to je to. Nisam te pitala, dame se ne pitaju, ali ajde, kao sad, da krenemo tu priču. Koliko ti imaš godina? 14 godina. To je sad završeno 8. razred. Jeste. Medicinsko opšte.
A nakon toga? Pa, verovatno medicinski fakultet. Dobro. A ovo će ti bude tipa... Hobby. Da. E sad, od 10. godine do 4 godine, boga mi, ozbiljna cifra tako za tvoj rad. Koliko ti, recimo, komentariš u tvoje najbliže okruženje, koliko si napredovala, da li te kritikuju za neke stvari? Pa naravno da me kritikuju, uglavnom da su to neki pokreti možda ponovljeni više puta, u slučaju te treme možda malo, ali ima tu i pozitivnih komentara, tako da mislim, ok, treba da me kritikuju da ispravim te svoje greške. Dobro, a te prepoznaju ljudi na ulici? Pa da, da. Da. Tara, otkriću ti jednu stvar, ja imam tremu svaki put, a posle 8 godina. Tako da nije to ništa strašno, pa. Dobro imati malo tremu. Da. Tara, hvala ti najljepše na gostovanju. Hvala vama, nadam se da ćeš ti jednog dana doći kod mene u emisiju da zajedno pričamo. Nego šta ću, možemo i sad kad završimo program. Dragi moji, dakle, u svakom slučaju sa Tarom ćemo razgovarati na početku sezone promenada, ona će svakako doći i napravit ćemo neku širu i sliku zapravo onome čime se ona bavi, kako planira da nastavi svoj put. Negde medicina i novinarstvo ne idu jedno s drugim, ali je lepo imati hobi, posebno kada je novinarstvo reč. Koliko god nekad se mi žalili da nam je teško, da nas ljudi ne razumeju, da nas pogrešno doživljavaju, ovaj posao je zaista, mogu slobodno reći, najljepši na svetu. Idemo sada na kratku pauzu, a nakon toga nam stiže i drugi gost. Evo nas, dragi moji, ponovo u studiju, dakle, kao što i sami znate, ja to nisam stigla u najavi negde i da kažem, ali večeras je veče folklora, dakle, prvo veče folklora, u smislu da večeras igraju dečica, a već u petak se ponovo vidimo sa folklornim ansamblima, samo za one malo starije. Kao što pretpostavljate i kao što znate, moj rado viđen gost, gospodin Dragomir Medulović, Proka, su tešnjarske značajne za njihovo društvo, ispred izvora naravno, i generalno koliko je dobro da ovako nešto se neguje u našem gradu. Dobro veče ponovo i dobro mi došli. Dobro veče i dobro vas našao. Proko, vi ste prosto sastavni deo tešnjarskih večeri i svake manifestacije, ne samo zato što je to prilika da se vi iskažete, već zato što vi to zaista volite. Pa naravno, ne samo tešnjarskih večeri, nego uopšte u kulturi grada Valjeva od tamo 67. godine sam tu, pa i na tešnjarskim večerima od kad su krenule. Šta ste spremili za večeras? Vi uvek ubacite nešto novo, svake godine kada je ovako veliko predstavljeno, odnosno kad pričamo o nekoj masovnijoj publici. Tako je, naravno večeras ćemo, premijerno je bilo u Domu kulture na takmičenju, igre Gornje Kolubare, izvešćemo ih večeras tek po drugi put. To su igre, znači, naše kraja. Mi u svakom slučaju ne odustajemo od toga. Recimo, vi znate, vlaških igara ima milion, ali igara zapadne... Uvijek se forsira to, tako je, sad nešto malo drugačije. Igara zapadne Srbije praktično je vrlo, vrlo malo, što bi se reklo, na kašičicu. A to je iz jednog prostog razloga, igre Valjevske Kolubare zapadne Srbije ovdje ovog naše kraja su jako teške za koreografisanje. Znači, koreografska oblast ova naša je jako teška, ali tako je, ali kad čovjek malo dublje zaviri u te igre, vidi se da je to jedan prelep buket naših narodnih igara naše kraja. Proko, sada je nešto malo drugačije, dakle, u odnosu na prethodne godine, ako pričamo o organizaciji čitave priče. Dakle, sada se podelilo, sada najmlađi imaju svoj prostor, svoje vreme kada izlaze i na kraju krajeva napravi se mala pauza, kao što i sami znate, za četvrtak, pa onda u petak su oni stariji. Jel vam odgovara konkretno kao društvu taj sistem programa? Da, naravno, to je jako dobro. To je jako dobro, jer i mi da imamo vremena, ljudi koji radimo sa tim ansamblima, da prepakujemo malo u kostimima, malo da predahnemo i jednostavno smo rasterećeni. Prvo večer, znači, izađemo sa mlađim kategorijama, ono sljedeće sa starijim, i nama je mnogo lakše, i igračima je mnogo lakše, i vremenski, i sigurno ćemo mi to jako dobro iskoristiti, svi ansambli. Sad, imali u ansamblu one dečice koja izlaze po prvi put? Naravno, to svake godine. Dece uvek ima i mi se trudimo
da ih što više izvedemo na pozornicu, a pogotovo prvi put ima dece, zato što je letnji period jako nezgodan za naše nastupe, jer imaš puno dece, otišli su na more, otišli su da obiđu babe, tetke, strine, neki da beru maline i kupine i ostalo, i onda je manje dece, tako da mi iskoristimo priliku i one koji su prvi put i one koji su malo još tanji, što bi se reklo, sa tim igračkim znanjem. Prekaljeni igračima je potpuno nebitno kakvo je vreme. Bilo bi lepo da je onako toplo, da nema kiše, ali da ne bude prevruće. Sada, kada su folklorno društvo u pitanju, ja mislim da je ovo ko namerno. 500 stepeni pod punom ratnom opremom, kako deca to podnose? Da, ovo večeras će biti idealno vreme za igranje, ali folklorcima to je ljubav i tu nema pardona. Ja sam, čini mi se, u jednoj emisiji vam rekao, ja imam momka koji, ja verujem da on i spava u Koporanu, a kamoli da igra. Temperatura 40 stepeni, a on Koporan zakopčao do grla. Ja mu kažem, čoveče... Sa facom kao da mu je hladno. Ne, meni ovako odgovara. Eto, tako da je to, jednostavno to je ljubav folkloristima, oni koji to zaista vole, njima ništa ne smeta. Sa drugim ansamblima imate odličnu saradnju i večeras će zaista biti lepo i za oko i za uho. Kako će to sve večeras da izgleda kad se svi negde pojavi? Da, naravno, mi sarađujemo, odnosno ja sam prvi krenuo sa tom pričom saradnje ansambala, dok pre je bilo nekako neki gard između ansambala. Ja sam prvi insistirao na tome da ansambli sarađuju i evo mi, Izvor, posebno sarađujemo jako dobro sa svim društvima u gradu. Proko, hvala vam ponovo što nam uvek izlazite u susret i negde uz ovu frku, ja to vrlo dobro znam kako izgleda tamo, što ste izdvojili vreme za nas, a mi se svakako vidimo ponovo nekom drugom prilikom. Hvala Majo, vidimo se, ja sam tebi obećao Sloveniju. Moramo ići Proko, ne ide to nigde bez nas. Tako je. Hvala vam još jednom. Ostanite tu pored mene. Dakle, dragi moji, čuli ste, ansambli su kao i svake godine onako spremni itekako da izvedu svoju igru, da nam pokažu zbog čega ovaj deo Zapadne Srbije se svrstava kao najbolji ansambli na teritoriji čitave Srbije. Tako da, dragi moji, još uvijek imate vremena, koncert kreće od 21 sat. Klinci su u pitanju, mislim da svi treba da izađete i da im pružimo jednu veliku podršku. Evo nas, dragi moji, ponovo se uključujemo iz Tešanskog studija, ovog puta na Otvorenom. Kao što i sami znate, veče folklora, svakako nešto što vi i tekako volite. Ono što je jako dobro jeste da je u ovoj godini zapravo odvojen folklorni program, u smislu da prvo idu mlađi, u petak idu stariji, ali sada ćemo malo popričati i o tome koliko je ovo zapravo pogodnost za društvo, da se te stvari odvoje, da svima negde bude lakše. Sa nama večeras, ispred Graca, Slađa Krstić. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, ja sam već napravila nekakvu najavu u tom smislu, koliko vam je lakše što je program razdvojen i pored toga da imate dan pauze za odmor? Pa lakše svakako, neuporediv je folklor za decu i za odrasle. Odrasli igraju teže koreografije, duže, raznovrsnije. Deca treba da imaju, oni su i zaslužili svoje veče i da se pokažu mamama i tatama i svima ostalima, svim sugrađanima. Ono što je svakako light motiv svake godine kada je folklor u pitanju jeste da nema praznih mesta i sve je uvek puno. Pa nema, hvala Bogu, tako i treba da bude. Prvo, tešnjarske su jako lepo prihvaćene kod ljudi, kod valjevaca, a primećujemo po poslednjih godina, a pogotovo ove godine da mnogo ima ljudi sa strane koji su došli. A pogotovo ove večeri folklora gde, mislim, svi dođemo da vidimo svoju decu, pod time svoju, smatram svu decu Valjeva koja se bave folklorom, koja su izašli tu da pokažu ono što su učili i tako i treba da bude i to je prava stvar. E sad, kod deca imamo onaj moment, ili se stide ili su apsolutno slobodni. Kakva je sad situacija, odnosno atmosfera tamo tokom pripreme, ili imaju tremu? Pa ima svega. Ima jedna devojčica koja plače, ali
sve oni to prevaziđu, znajući da i ovde sad kad smo došli, oni vide tu svoje rođake, svoju familiju, mame i tate, i onda je to sve, kod njih nema tog straha, oni izađu da budu lepi i to je to. E sad, da li im smeta ova vrućina? Ja sam malo pre pričala sa Prokom iz Izvora i uvek kažem negde, vama odgovara da ne pada kiša, da bude prijatno vreme, a svaki put kad je folklor, ko namerno 500 stepeni? Pa, mislim, nama trebaju idealni uslovi, sad idealni uslovi ne postoje. Hvala Bogu, kiša ne pada, lepo je vreme, nije sad mnogo ni vrućina, idealno, mislim, sad je idealno, zašto da ne? Pa, mislim, to su deca koja treniraju, folklor je isto kao i jedna vrsta sporta, to su deca koja treniraju, koja su izdržljiva, koja imaju probe 2 do 3 puta sedmično, koja, mislim, taj folklor je jedna vrsta, rekoh, sporta, deca su utrenirana, nisu to neka deca koja samo sede u kući za kompjuterom i telefonom, tako da njima ovo nešto ne smeta preterano. Dakle, u treningu su praktično. Tako je. E sad, evo, vaše lično mišljenje konkretno o ovogodišnjem programu, o festivalu i šta su ta neka vaše zapažanja do ovog godina? Pa ja sam malo pre rekla, primijetila sam ove godine da je sve veći broj ljudi sa strane koji dolaze iz okolnih gradova, pa ovo je lep termin, početak avgusta, kad su i ovi naši gastarbajteri došli kući na odmor. Sam program tešnjarskih, celokupan program, kad pogledamo sve koncerte, počevo do one lepe dečje radionice koja je prethodila tešnjarskim večerima, slikarska jeste, pa gde ta sad izložbica lepa u Domu kulture, počevo od toga pa do ovih ozbiljnih koncerata od onog sinoć koji je bio i ovog sutra koji će biti i tog završnog, folklornog, jako lepo, mislim, ja stvarno sad... Čovjek mora baš onako da traži neke sitne, lako, tako je, neke zamerke, ali ja zaista ne bih rekla da tu ima nekih propusta. Mislim da je jako lepo organizovano, jako lepo spremljeno, za svakoga ima po nešto, i rock, i folklor, i narodna, mislim sad, samo treba sebe pronaći. Slađo, hvala vam najlepše ponovo na izdvojenom vremenu, znamo da je sad gužve, da je haos i da se spremate. Dakle, dragi moji, čuli ste ono što je svakako zajedničko za moje goste i to iz potpuno različitih branši, jesu komentari da zaista kada je ova godina u pitanju ima različiti programa za sve i da zaista neko mora da bude narodski rečeno baksuz da može reći da ne postoji ama baš ništa na tešnjarskim večerima što se nekome ne bi svidelo. U svakom slučaju, pravimo kratku pauzu, nakon toga se po običaju ponovo vidimo u studiju.